predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Juče smo izbacili klip gde sam ja malkice clickbaito, malo znači ono, maš malo sa clickbaito, ali danas to neće biti clickbait. Ti misliš da imaš mene zauvek, ali sa čarapama i papučama. Ko je lud ostane s tom ako tako i se oblačiš i izgledaš? Zaboravila sam da imam čarape na nogama. Ako te nije sramota. Danas počinjemo klip u dajneru i vidjet ćete kako ćemo ga završiti. Dešava se nešto jako specijalno. Što liko je bio happy kad smo se vraćali da me ogrevo. Po faci, pogledajte ovo, ko sam kroz neko grmlje prošao. Lepe strane kad imaš psa, mnogo lepih stvari ti se desi u životu. Ogrebe te po faci, pokinje se u hodnik. Pokinje se? Inače kao. Aha. Al ti ga voliš, jer on je care, jer on je care. Jer on je ker, on je ker, on je ker, aaaah! On je dobar ker, aaaah! On je debilac. U zadnje vreme se više primećujemo da nam je ker u nos beo. I mi sad pokušavamo spontano, stalno gledamo gde nešto smo belo mogli prosuti. Stalno mu je belo, stalno mu je belo. Pojao zid. Pogledajte ovo. I on to gre... Šta radi, ne... A može to da se nečim popuni? Može. Popunit ću. Lepe strane kad imaš psa, mnogo lepih stvari ti se desi u životu. Ogrebe te po faci, pokinje se u hodnik. Al ti ga voliš, jer on je ker, jer on je ker, jer on je ker, on je ker, on je ker, aaaah! Poko grebeli. Ste lijepo rekao da ne jedal nek kreć sa zida, pogledaj šta se dešao. Tad smo bili u šopingu. Dari mi je rekao da me mrzi. U ocu zvanično mrzim, 3 sata smo kupovali, ja sam otišao sa jednom misijom, samo jednom, da kupim crnu majicu, da mi je taman. Kupio sam kačket, zašto očigledno mi je glava jedina normalna stvar koju imam na sebi. Pričam, Goca je kupila 5 stvari, onda je bilo za ono, a malo mi je glupo, ti nisi kupio ništa sebi, pa kao neću više ni ja sebi da kupujem. Sve je našlo na popustu, 80% na popustu. Njena veličina, sve ono, najlepše što može biti. Ja gledam, znači plaćati sve što imam par, samo mi daj majicu koju mogu obući. Žao nam je, imate 2 metra i 130 kila, ubijte se. Gdje se lijepim? Kada? Ne! Uze pikavac. Izgleda kao da je propušio. Goc, izvedi mu pikavac. Sve to je uzela moje kačket, moje naočare i na mene kupila oversized majicu da se meni ruga. Izgledaš kao ganser, brate. Šta ćeš? Hoću da nađem majicu crnu, po mogućnosti 3XL ili 4XL. Evo, ovo je 3XL, može. Crnu! S obzirom na malo, danas me nije išlo. Vreme se malo raspoložim. Kako je počeo ovaj karantin, dve stvari su mi najviše falile. Dajner i bioskop. Kad bi mogli da idemo u dajner i da idemo na bioskop u isto vreme, a bi to bilo dobro. Uau, to sada radimo. Dalje, bukvom to radimo, znači u dajneru ima bioskop. Baš, baš dobar. Wow, bilo je ekstra. Znači, ovo sam prvi put doživio. Ja, isti. Totalno iskustvo iz bioskopa. Samo jedeš i bioskop na otvoreno i sve. Najviše mi se svidilo to što film na totalno vibe dajnera. Običan film je 2D film. Kad vidiš treću dimenziju, to je 3D film. A kad si u filmu, jer dajner je kod je iz filma tog. Sedište auta u filmu su bila kao sedište u dajneru gdje se sedi. Da, znači ono 8D. Osjećam se golo. A, volim, stani, stani, nemoj. Aj, prikažiš mi nogu. Izaš kod imaš baletanki. E, dalje dupla čarapa, gang. Kupio sam prvi put u životu led. A, boli! Kupio sam u životu letne čarape. Kupio sam u životu. Prvi put u životu sam kupio letne čarape. Izaš kod imaš broj 32.
2, brate, čarapa. Ovo pa piše da je moj broj. Kad sam vidio ovako, mislim sam plitke čarape, ovo ne znam za šta je ovo. Znači, užas izla. Sad tak skota kad vidim noge. Ovo je kako je tužno, brate. Ništa čudno. Samo čovjek u njegovim čarapa. Moguće ovo. Ja nam da vjerujem. Ne, ne dire. I znam da ljudi pišu u komentarima dreser tekira, trebate ga tući, neki pišu ne trebate ga tući u ovo ono. Dreserom je naša Kira, nego mi samo u klipu pokazujem njegovu najgoru stranu, što je to najzanimljivije. Tačno, naš Kira je anđel, on uopšte ovo sad ne radi, to je samo namešteno, to je CGI. Belo, zašto uvijek nosim dugačke zimske čarape, zašto sam duplo čarapa gang bio i uvijek će biti. Pa pusti mi masku, pusti! Ljudi, sećate se kako sam ja prankala Darija nekada, kako sam stavila fake govanca. Ovo su sad prava govanca, ne smijem da pokazujem blulačima. Sad ću snim Dariju reakciju na miris, ono sam smrad. Kineskog konja. Dobra snimila kako se te prije prankovala sa fake govancima, gledaj da ovo. On najveći prankster, bud. Ovaj deo klipa je inspirisan sa jednim kanalom koji se zove Majmo, to je isto neki kjer koji tako radi sve i svašta. Ovaj mi je jedan klip koji smo mi videli pre 100 godina, rekli smo ja ovo moramo snimimo. I sad ćemo da testiramo da vidimo kako će naš pas da reaguje na sve ovo. Prvo moramo da idemo u WC, se sakrijemo, da nadvamo naše gleze majica. Aj gocu. Imamo dva. Dobro. Ja sam simbolično dobio žirafu, ono. Aj, joo, ja sam izdao manje. Evo, žirafa je gotova. Lagano, gle, kolika je, brate, ja sam izdao manje ovo. Nismo našli na zemaljci, da tražili smo zemaljca kod Kineza, nismo ga da nađemo. Sad ja domi, ništa ga nisi gledao. Ne, mogu probao sam, neće. E sad? Piški je skvašnicka. Neki postao prankster, brš! Sad Goco, ovo da bi uspelo, on treba da sedi tu. Dobro. I da bude opušten. Ne znam što uspe. Oh my god. Dalje ljudi, imam očajne čarape, znači želim da plačem. Da mu nešto da žvaće, da njih i prate. Može? Evo, da sam. Čarpa mi stalno spada, znači plače mi se. Kako si opasno na nas grizaš? Znaš da je toliko demon i opasno prema nama? A tu je sisica maj. Ovo je tako smiješno, brate. Sada da napunimo da ovo ipak vodom. Neće savladati u fulu, onda će ga pokidat na keca, zato smo kupili žirafu i neće. Ajde sad da prevazim strah. Nemo ići tam da je nered u sobi, brate, dođi vam ovaj gaz u spremi. Ajde poznaj svog drugara. Kaka je on drama, kim gleda. Imamo... Znači, ni malo nismo očekivali. Šta vam lik radi, koliko nas teroriše, brate? Koliko, znaš ono, kad izađemo, skače na ljude, ono. Svako kjera napada na ulici. To je savršeno. Kako god pravi problem, samo izdadimo slona, brate. Stani iza mene. Nemo da vam lik ne reaguje ni na što. Mi ćemo njega i dobije ćušku pod njušci, ništa. Slon, ono, brate, prpa.
tvoj drugar? Gdje je tvoj drugar? Vidi. Znači nisam ni malo očekivao, ni malo ovo nisam očekivao. Ajde se igramo sa slonom. Nijeđeš? Nićem da ga gleda, brat. Aj, beži. Ču prvom sa žirafom. Ajde. Liže. Moće da se skrijati. Kaki si dobar. Kako je fin, on nju ljubi, gle. Da, ti ljubi žirafu. Ljubiš. Probušio je. Da. Znači, lik izdominirao. Dosta, dosta, gledaj ga. Znači, uništio žirafa, ima 500 uboda. Moje pitanje je, da li se dalje boji slona? Ajde, dobro. Žirafu! Znam, skontam zašto ne smije da dira slona. Potiče ga na tebe. Look at that ass, bro. Oh my god. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate. Veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.